Večer ćemo saznati ko je pobednik pete sezone realitija Zadruga, a tom prilikom Dejan Dragović, koji važi za jednog od favorita, je otkrio kako se osjeća. Imam gušenje, steže mi u grudima i anksioznost. Danas mi je sve čudno, ali dobro, najlepši dan je kada sam shvatio da mi se vratila porodica i da su me prihvatili kao da sam se tek rodio. Nisam razumeo koliko sam tek dobro bio, a najtužniji dan mi je kada su mi se najgore stvari dešavale, pa sumiram zbog koga sam izgubio porodicu, a kada prizna šta sam uradio, rekao je Dejan u premijeri Weekend Specijal i nastavio. Očekujem mamu, tatu, pola veternika, ne bih volio da se svađaju, da mi neko dobaci, haos mi je u glavi zbog toga, ali iz kuće izlazim zaljubljen. Aleksandra mi se pojavila u najtežem periodu. Ona mi je dala takav vetar u leđa. Dejan je priznao da Lili nećeš čestitati ako pobedim. Naravno da ne pada mi na pamet, neću joj ruku pružiti, rekao je Dejan.